obzirom da su, gospodine Tošiću, neskrivene ambicije kluba plasman u viši rang, ili, ajde da kažemo i tako, visoko mesto u zoni jug, na vama i vašim fudbalerima je velika odgovornost. Juče ste počeli pripreme, evo da kažemo u kakvoj atmosferi i, naravno, šta vi očekujete? Pa, juče smo počeli pripreme, veliki broj igrača je došao na prozivku, nekoliko igrača su na odmoru i čekamo da se vrate za 3-4 dana. Imamo trojicu Novajleja koji su došli, radi se o dobrim igračima. Mislim da ove sezone ulazimo sa jednom godinom iskustva. Prošle godine smo postigli za nas odličan rezultat. Ove godine moramo da podignemo lestvicu više i da budemo što bolje plasirani i na što boljem mestu, a i da kažem da se borimo za sam vrh tabele. Ono što sam mogao da saznam iz razgovora sa upravom kluba, vidim da je atmosfera jako dobra, da uprava daje punu podršku, a i sam grad. I zbog toga, kažem, proizilazi ta velika odgovornost, jer sve je na vama, fudbalerima i trenerima. Pa jeste, sve je na nama da radimo samo ozbiljnim radom. Mislim na odnos igrača prema treninzima, odnosno ako dolaze na treninge, biće bolje spremni i više će pružati na utakmicu. Ja mislim da su i oni sami shvatili u kakvoj situaciji je klub, da odlično funkcionišemo i da ove godine će dati svoj maksimum i dati sve od sebe, da kažem još jednom da budemo što bolje plasirani i da jednostavno daju najbolje od sebe. Jednostavno da budete jedan ozbiljan konkurent za prvo mesto. E, dobro. Kako ste pripreme zamislili? Pa, radit ćemo na našem terenu, pored kasarne, u odličnom je stanju. Mislim da imamo dobre uslove, tu ćemo da radimo, imamo nekoliko pripremnih utakmica, već prvu utakmicu igramo u subotu protiv ekipe Radničkog, ovde izaći ćemo u susret, jeste da je rano, ali oni su naš najbolji klub u gradu i imamo odličnu saradnju sa njima i izaći ćemo u susret da odigramo jednu utakmicu, kasnije vidjet ćemo, svake nedelje imat ćemo po jednog protivnika, sigurno još tri utakmice su u planu. Nadam se da ćemo odlično odraditi i da stvarno igrači shvate u kojoj se situaciji nalazi, sada kažem, klub u odličnoj situaciji i trebamo da damo sve od sebe i da se što bolje pripremimo i da jednostavno pozivamo publiku igrom na terenu i pobedama da nas prate u što većem broju. Kad počinje prvenstvo, da li se zna? Prvenstvo počinje 19. ili 25. augusta.